Утакмицы Бетон Лиги. Утакмицы Бетон Лиги. I dobar dan i dobrodošli u novu utakmicu Beton Lige, treće kolo Beton Lige. Danas se nadam susreće se timovi Beton Lige, FK Torjane i FK Čukovac. Evo vidimo ovde zdravo radovanje. Veoma respektivni timovi. Treće kolo, dakle, kao što vidite, teren je poboljšan. Vidimo da piše FK Torjane, FK Čukovac, Beton Liga koja pokazuje kolima koje prolaze i da je obeležena u crnoj boji, što znači, kako se zove, na sve pale žrtve, na sve pale žrtve Torjane. Molimo sekundu ćutanja. Sekunda je. Bila je sekunda i kreću. Da, moraju da se dodaju. Nažalost, ne znam gde mi je Novčić. Evo ga. Ok, birate li pismo ili glavu? Pismo, vi glavu. Pustimo da padne. Sad će biti, ovo je pismo, glava. Glava. Tako da je glava njihova. Birate loptu ili gol? Gol. Svi zapravo, loptu, bože. Ne moraju. Ne moramo. Evo, vidimo. Jovane. Dakle, imamo izmenu i koju možemo ući svaku momenta i veoma je poželjno to. Nije na tri gola. Aha. I kreću, Gavrilović. Vodi loptu, Jovan. Ovo je igrač koji se ne važi kao igrač. Dakle, ukoliko je da autogol, to se ne važi kao gol. Važi se. Ili ako je da gol tamo, to se ne važi kao gol. Ljudi, ja igram, ali trešnjić. Evo, vidimo kako je sve lepo obeleženo. Vidi se gde je korner, šta je gol, šta nije i vidi se šta je gol linija. Marko ide gore, hoće li dati gol i golčina 1-0. Marko je strelac prvog gola. Sve. Steva. Loptu. Fariš sve. Ne daš da igraš. Znači... Nema auto, to je ovo! Ima! Nema! Ima. Ne, rekli sam da nema. To je pravilo. Nema je prvi raz. Aut je boli... Nema da se kaže, za aut nikad ne govori. Aut je, alo! A šta sad Jovan? Igra on. Ovo rada nije bio gol, nije bio gol. Vidimo Davida i lopta izašla. Faul je tražen i faul. Vidimo Ronaldo tip pozu. Marko dodaje. Marko i lopta je za Čukovac. Da. Bravo, Gringos! I lopta je za Čukovac i loptu. E, nogo malo, nogo mora. Ne može. Može, okej. To je novo pravilo. Pa vi menjate. Vi menjate prelak u čarape. I to za stalno. Lopta je za Čukovac. Nije, Jovana je. Ne, već. Kako se zove? Nije gol. Je li gol? VAR traže. Faul je izveden. Ovo je bilo malo glup potez. Poznat kao fair play. Nije bio potreban. I 1-1. I evo nastavljaju. 1-1 je rezultat. Fair play kažu. Dobro, ipak
ovo je fair play liga. A tako što put? Tako da trčim u futbol. Aut je za Čukovac i nije zašto napolje. Kao što zove, veoma su neke teške tamo opcije. Dakle, svađe. Čelnici ima. Jebem te u glavu! Da si ušima udaju, dao bi gore glavu! Dođe. U Marko je pao. Breakdance potez. I ovo je bio... Ušima da je dao biga. Ajde, čuje. Ne to radiš. Marko prima loptu, ali ipak Steva preuzima u svoj posed. Vidimo teške taktike. Bravo! Prvi put je sve radi nešto kako treba. Nemoj krenati, ali na loptu nam već. Izađi, što znam? Ne mora, to samo kad... Ne mora. Ne mora. Samo kad je, kad se izvodi gol out, tad mora. Out je. I ništa, gol nije bio. Na sljedeći gol koji daje bilo koji ova dva prvoklasna tima. Treba je pustiti, ali ipak u redu. Pusti. Izgleda će da vrati. Gavriloviću. Gavrilović Jovan, jedan od boljih golmana. Također igra i u nekim drugim potezima. Out za Torinu. Izvešće Marko. Čeka se gol. Ovo je veoma prvoklasna liga i 2-1 i ulazi Radovan i 2-1 za Torinu. Ali naravno, kao što smo već vidjeli u zadnjim navratima, Torina je uspevala da dostigne visoke rezultate, ali ipak na kraju Čukovac je uspeo da pobedi. Da li će ovo biti drugačije, navijači Torine se nadaju. Jer to je značio prva tri boda. Nemoj. Vidimo tamo neke velike disrespekcije, pljuju imena, pljuju sudije, pljuju terene. Da li će ovo biti kažnjeno? Naravno da neće, jer niko nema novaca ni da daje ni da uzima. Po tome smo poznati. Ipak, od dobrotvora lige, bio je out za Torinu. Od dobrotvora ove beton lige, da ovo ipak nije bio gol, ali veoma dobar pokušaj davanja. Marka, volimo da ustane, ovo je nesportsko ponašanje. Korišćenje betonskog pločnika kao krevet. Vidimo... duha u travi. Ovo je veoma... bio faul? No, nije mogu biti gol. U džepu, ne brini. Ovo je, uff, kakav preokret. Da će biti gol, da će biti sabičan. Uuu, 3-1 za Torinu. Stvarno, drugi gol Davida, prvoklasnog plesača i igrača. Evo igračima, fair play. Kao iz prava lige. Besplatna reklama, zahvaljujući dobrotvorima Čukovca i Torine. Očekuje se uskoro i da bude ofarban neki od betonskih površina u boji zastave Srbije. Ovo je 4-1, šta se to dešava sa Čukovcem? Da li je ovo konačno pobeda Torine? Sa šta može da se desi? Izvode. Loptu može da vrati tak nazad. Lopta je vraćena golmanu. David ipak prima Radovan koji dodaje. Daće opet i lopta u aut. Nisu imali drugog izbora. Izbor je dobar. Moramo reći. Marko razdužuje ruke da bi mogao da brani bolje. I gleda da nam dolazi u susret i legendarni gospodin Nenad.
da vidimo i Nenada navijača. Evo ga čovjek. Kako se zove? Vratio se. Ovo nije bilo dobro, ali out za Čuhovac. I Radovan, Marko brani i ovo je preko gola. Krenuo sam. I kako se zove David, izvodi gol out. Radovan izgleda da pokazuje neke... Lopta nije izašla napolje. I lopta je za Čuhovac, out. Radovan prima loptu u svoj posjed, vrati Gavriloviću. Kako se zove? Stevan Davidović dodaje Radovanu, ovo je bio dobar prolaz. Hoće li uspjeti da da gol? On nije bio faul. Ali prva korna. Marko izvodi. Ruka je bila. Biće faul. Enac ne može biti gol iz Enca. Ili može. Novo pravilo. Okay. Meni je prela ko čarape. Ovo mogla biti veoma velika kočina. Ali Torino za sad pokazuje svoj kvalitet. Pokazuje kvalitet branjenja i akcija u isto vrijeme, kao i davanja golova. U isto vrijeme Čukovac pokazuje da čak i oni... Jovane, pomeri se! Marko! Ovo mogu biti goličina. Pođeš? Ovo nije došla lopta. Nije. Nije, ok, var. Idemo fair play ligu. Pošteno. Stevan Davidović, out. Out je bio. Evo, nastavljaju. Lopta je za Torinu. Nikola u ovom momentu, da, u ovom momentu inače Jovan je došao napolje. Ima potpuno pravo jer on si inače ne važi kao pravi igrač. Da, vidimo da se situacija zakuvala na terenu Torine. Ko će na kraju osvojiti ovu utakmicu? Stvarno, u ovim utakmicama nije došla. Nije došla napolje opet. Dakle, nadamo se da teren... Nadamo se da teren... Ima jedan, kako se zove, korner. Tri kornera su penal, kao što svi znate. Korner je obeležen. A sve na trošku igrača Torine. Iću u gol. Opet okreti. Da je uspeo, ladno. Ovo je korner. Nastavljaju, dakle, izjednačene po kornerima, ali po rezultatu čak tri razlike prema za Torinu. U vosu Torine, 4-1 je. Do kraja može da se desi svašta. Naravno, bilo bi lepo kada bi Torin uspjela da pobedi, jer kao što znamo, treba tome posljedna tabeli. 4-2. Ponavlja se! Ipak se ne ponavlja. Kako se zove? Čikila je u terenu! Out za Torinu. Niko nikog ne čuva. Ovo je drugi korner. Druga korna je, a svašta možeš da se tu kraju. Hoće biti penal prvo za Torinu Čukovac. Ma, sve nama ovdje šala, sve nama bitno. Ako je to faul, brat? To ti je građenje. Se zove. Dodaju Marko, hoće biti gol. Ipak rado vam brani. To nije, ne idu u prilogu Torini. Naravno, sva šta može biti do kraja. Ostaši u pekar. Druga korna. Po kornerima je izjednačeno. Kao što smo rekli, sva šta može biti u ovom futbalu. Ne zna se ko će da se šutira penal.
4-2 je. David sam ide gore, hoće da uspeti. Ovo je veoma nasilne akcije, kao i što su i reakcije. Čujemo neke LGBT poruke. A, jebač, jebač. Kako se to zove? David. Čujemo crkvena zvona koja obeležavaju 7 sati. Palašava i da ću neko poginu, a taj je, taj neko sam ja. Kako se zove? Mislim da mi je duša napustila tamo. Kad se vam ja. Kako se zove? Out. Ovo je baš nasilno. Što to radite? To je... Traži 3 mjesta. 6 mjesta. David prima loptu. Lopta je ponovno za Marka. Ovo može biti, ipak izašla je. Šta je bilo? Stavimo loptu, šutira i ovo je goal out. 4-2 je baš spora igra. Da je na vreme, znalo bi se. Bravo Nikola! Nikola brani. Daje, prima loptu. Pokušava. I opet mogu biti gol, ali nije. Nažalost, poigrači to nije. Blatna lopta. Ovo treba da se upiše u udžbenike, da se zna na koji način može da se lopta čisti od blata. Zahvaljujemo Čukovčanima na ovom primjeru. Akcija je bila povoljna, ali nije bio gol povoljan. Tako da gol ipak nije. David je na golu, koliko nam se čini, ili ipak nije, izvinjavamo se na greški. Lopta je u autru. Lopta je u autru. Out za Čukovac. Gavrilović prima. Može li dati gol odavde ili ipak ne. Vraća, Radovan stiže, dodaje Stevi. I lopta je, da će otići u aut, ipak lopta nije otešla u aut. Nema gola i tako da ovo nije korner, već gol out. Nikola izvodi, dodaje Marku, Mark dodaje Davidu, David dodaje Marku ponovo, ovo je spora igra Torine, ali dostižna. Ništa. Nije bio gol. Mogu biti gol. I out za Torinu. I turne plačeve. Tužni plačevi igrača. Mislim da mi duša napustila opet život. Čujemo neke suicidne poruke. Opet, da. Ali ipak lopta je u posjedstvu Čukovčana. Svaka čast. Stižu loptu. Hoće biti gol. Daj, David ima loptu. Vraća Marku. Marko šutira. I ništa. Goal out. Baš zanimljivo za gledati. Izleće, ali ipak gol out. Pet. Do 5 se igra, tako je otvorena, treba da jedan gol, a Čukovac 3. Govorimo da ne pijemo u ruke. Vidimo drvene navijače na drvetu. Jedemo trešnje! To su torinske trešnje, najzdravije, bez konzervanta i bez aditiva i boja. Opet višnje, svejedno. Bitno je da je jestivo. Lopta će da u ovom momentu pokuša da izađe u aut. Nije izašla u aut. Lopta je u posjedstvu igrača Čukovca. Steva Pičin pokušava i 4-3.
Lopta je u posjedstvu igrača Torine, vidimo gore. Upasavanja. Garulić ima loptu, šutira i da li je gol? Lopta je u posjedstvu. Pa zašto je do 10, a ligaška je. Do 5 je ligaška je. Kako se zove? Mark ima loptu i korner, treći korner penal. Evo ga. Ništa nego ništa. Izvodi loptu, vidimo neke Rambo taktike. Da li je gol? Gol. 5-4. Čekaj, čekaj. Te. Lopta za Torinu. Evo, čujemo Radovana, bivše igrače Torine. Ima potpuno pravo. Su samo da bi Gavra igrao. Igračima Torine je bitno da daju gol, igračima Čugovca da taj gol odbrane. Uf, ovo... Ajde, brate, fal! Nije ništa fal, mani. Ajde, brate, da je obiju. O, fal! Šut, šut. Dežavu, kako je spik? Jebem te, Marko. U koji, koja gura, čupanje za palac. I gol out. Gol out za Torinu. Izvode ga. Gol je prazan. Brza igra Torine. Bitno im je što pre da... Kako su ti nam dao? Faul, znam se šta je faul. Evo go, gotovo. Kraj, pobjeda. Torina osvojila. Čestitam, Torina osvojila. Beton. Liga. Vrnik. Pobjeg utakmice Torina. Vidimo veoma navijački brend i da vidimo radovanje navijača na prvoj pobedi. I da kažeš nešto, da kažeš da daš pobedu nešto. Jebo sam im pjevu. Vi. Koja je prva pobeda? Ima sad vi da kažeš nešto za danas. Kako je danas učer, kad je htio da se učer. Da kažeš te. Ej, pički nos, vi meni papati kita, u pičku s materinom. Lepi španci naši, hvala vam. Dobrodošli na našu konferenciju za štampu nakon pobjede, prve pobjede u ovoj ligi. Danas započet ćemo od Davida Jovanovića. Šta kažete za našu pobjede i uopšte za ovu ligu? Dobar dan i dobrodošli, muškarci i žene. Ali ko jebe muškarci? Žene, javite se vam, hoću vam stojiti moj Instagram. Vam, kad mi napišete poruku, ja ću vam sigurno odgovoriti, jer nemam pametnije nikakav posla da radim. A za igrači Čukovca, jebo sam i kjevu. Gavre je primio tako lijep gol. Molim je to da se replaya sam ovo. Jedno 20 puta, ovako u krug da se vrti. Oko malog prsta. Dobar. Neka, evo, neka Nikola nastavi. Šta li kažete za naš pobjed u ošte za ovu ligu do sadašnje pobjede oba tima? Pa ja mislim da je Torina da je mnogo bolja, a da su igrači Ćukovca zapravo jako loše izdanje danas dali. I da su ga popušili. Rambo taktike. I da sam dao, uspio sam da dam onaj lep gol Gavri kroz noge i ja mislim da Torina se, sada se Torina približio Čukovcu i Torina zasigurno sa ligu. Imate li da kažete nešto da dam danas? Sramota, nema mikrofona. Drži mikrofon. Sad nemam ništa da kažem. Hvala vam na današnjem, još nešto da dodate? Može. Ako vam će stvarno neke ženska da se javi, vam Instagram, evo slobodno. Kod tebe jebe, muškarci.
I još da vas pitam nešto. Kako cenite današnji teren? Kako je današnji rad terena? Užas. Ko kurac. Vi. Dobro, ne reći. I sutra, sutra bi trebalo da bude ofarbano u boji zastave Srbije. Gde vi procenujete da će biti ofarbano? I šta vi kažete na odluku Beton lige? Da su... Mili vas, gospodine Mile, sad ću ja vam pokazati kako naša kongregacija želi da to ofarba. Ali, mislim da nećemo to ofarbati, jer jebi ga, život je takav. Vamo bi mi smo hteli da ofarbamo jednu zastavu Srbije. A jebi ga, kontejneri zaklajaju polje. Pa smo mi mislili pa vamo. Pa smo rekli, pa je pičko materin, čovjek će nam nešto raditi. Pa smo rekli, pa hajde, dok ćemo tamo. A smo se onda sjetili da imamo toku zastavu. I onda smo rekli, napravit ćemo da sred trenu, koga jebe. Hvala vam. Da pitam još njih da nešto kažu pa da završavamo. Alo, alo, čekaj! Otišli su. Imate li vi da kažete za odlogu Betona Lige da će ofarba zastavu i gdje ćete da se biti ofarbana? Po vama. Nisam upućen. Šta ti kažete, gdje bi te trebalo ofarbana po vama? Što dalje otvori? Da bude ofarbano po meni. Da. Po mojoj glavi mojoj. Jel? To nije pametno pitanje. Ok, hvala vam na vašim izjavama. Moj duša napustila telo jedno, dva, tri puta, ali sam nju skusivać. Pa eto, sa mojim snagom i dušom i voljom sam zabio Gavri kroz noge. Nek se opet replaya sad. Okej, okay. Oko vašeg prsta. Samo stanite, gospodine, jednog rambu taktike. Pa te još imam prsta ovako se. Nisu znali ko su.